Reci mi, kako ti sviđa Natoša Ksenija? Super je, super izgleda i gledala sam nastup, čak i djuskala, sviđa mi se, super. Alabina naša, al' tako? Da. Ti imaš sjajan spot, super si obradila onu pesmu. Znaš šta, kažu ljudi, kad uspeš da obradiš pesmu, a da tvoja pesma bude popularnija nego original, da je to pravi uspeh. To, hvala ti puno, da, to mi je mnogo ljudi reklo i ja kažem da je to pravi uspeh i stvarno sam ubola, što se kaže. Jednom trenutku si pobegla u Grčku, tamo si igrala, rešila si da se više ne baviš muzikom, međutim, ipak si došla ovde. Da, ja stalno nešto odustajem i vraćam se, stalno se nešto razočaravam i tako, ali ovaj... U ljubav? Ne, nego ovaj, ja sam užasno osjećajna, to mi ne valja u ovom poslu, ali ne dam se, nekako znam da to tako mora da bude, da ljudi nisu samo dobri, nego da su i zli neki, tako da moraš da se boriš, to je to, da bi bio živ. Sada se mnoge devojke vezuju, odvezuju, zavlaču te priče, tebe nema. Jesi primetio? Da. Da, izla sam ja razbila led, kao, aha, sportisti, idemo svi na njih, šalim se. Pa ne znam, neću još više da pričam o tim tračevima, mene baš briga, mene zanima to. Tebe ne zanima to. Obično sad pravi proboj u svet muzike, neki dueti, simpatični, zanimljivo. Će biti nekih dueta na tvoje ploči? Vidiš ti kako si provalio. Sad me zvao jedan moj drug, jedan moj kolega, neću da vam kažem ko je. E pa moraš. Ne mogu. A reći ću vam čim prije, čim se jedan dogovorimo... Ja sa ovih prostora. Jeste, i to ga dobro znate. Tu je u City Records. Ali ne mogu sad da vam kažem, mnogo sam vam rekla, čovječ. Majke mi, nisam nikom to rekla. Kad dolaziš u City klub? Kad me pozovete. Evo, pozdravam sve, City Jaše. Nataša, li ima kod tebe neki duet? Za sada nema. A ja moram da kažem, što je Ekseri ne bi radile duet? Zašto vas dve ne bi radile duet? Da vidimo, čekaj, op! Ti nju da naučiš da igra i onda je sve to. To. Ona već pomalo zna, ona tebe da ubaci u sport, pošto je tata fudbalski trener i to je... Jeste. Ekskluzivno, duet, dve lepotice, može? Njih!